to je klinika doktorka Jana. Doktorka Jana, moja prijateljica, moja kuma. Koliko dugo se znamo, Jano? Jedan 20 godina. Dovoljno. Dovoljno. Dovoljno da bi se pokazao kako neko možda izgleda kad koristi lepo kontinuirano anti-aging tretmane. Tako je, tako je. I evo, sva naša, sam naš trud i kvalifikacija i znanje i iskustvo koje ima doktorka Jana u anti-agingu i sve godine naše saradnje pretvorile su se u jedno lepo prijateljstvo. Malo nas je korona zaustavila, nismo se viđale, nismo se tretirale, ali mislim da je vreme da i ja, a i vi krenete sa negom. Ovde je ceo tim doktorke Jane i ove klinike, naravno ima još specijalista, ali tu je doktor Vlada, tu je naša Dušanka koja je vrhunski kozmetičar, kozmetikolog, koja neguje moju kožu, a Vlada i Jana me ovde tretiraju. Medicinske intervencije. Tako je, tako je. Šta ćemo danas da radimo, Jano? Prvo će da radimo neki blagi biološki peeling ili biološka masaža, to će Dušanka znači da sprovede, da se očisti znači taj površni sloj kože, da koža se otvore pore, da diše bolje i efikasnije. Onda doktor Vlada će da nam uradi jedan tretman anti-aging za pomlađivanje sa laserom. Moramo spomenjemo da naš laser je najbolji u Evropi i on se koristi za fleke, pege, depigmentacije. To je jedini laser na svetu koji može 100% da skinete to važu. Za pomlađivanje, za anti-aging ne treba anestezija, tako znači terapija je bezbolna. Veoma kratko traje, traje znači 3-4-5 minuta, a posle toga možeš da nastavi pacijent, klijent u svoje svakodnevne aktivnosti. A što se tiče mene, ja bi radila neku kombinaciju od mezoniti. Mezoniti su niti znači koje dovedu do toga da se zateže koža sa jedne strane i najnovije terapije koje postoje u svetu, koje apsolutno i sve kreme i sve preparate i sve tretmane imaju peptide i to su aminokiseline zapravo sa hialuronom i sa raznim vitaminima, koktelima koji imaju kao cilj kvalitet kože da se izmeni. Niti da zategnu kože, a peptide sa matičnim ćelijama i hialuronom da nam da taj efekat da koža bude čvrsta, jača, moćnija, tako da ta koža ne pada i imamo taj efekat liftinga. Sad ćemo, Suzani, da uradimo jednu lepu pripremu za dalje procedure koje će da radi. Jako je bitno da se koža pripremi na adekvatan način, da bude nahranjena, ishidrirana, očišćena, da bi sve što dalje radi moglo što bolje da deluje i da ima što bolji rezultat. Uradit ćemo jedan lep, neagresivan biološki tretman. Prvo radimo peeling, pa onda stavljamo razne serume, maske, da hranimo i hidriramo kožu, pa će Suzana onda da nastavi sa daljim tretmanima. Uraditi drugu seriju laserskog tretmana. Ovo je neka čudna naprava, ali imam puno poverenja, tako da ću evo sa pripremljenom kožom u emisiji Suzanin izbor. Da. Ovo je moj izbor, a možemo sledeću emisiju da napravimo kao moj izbor. Dosta mi je više da tako ti budeš lepa i mlada. Vreme je da ja napravim emisiju moj izbor, ne bili napravi anti-aging. Ovo je drugi tretman, Suzana je malo zakasnila, samo mesec dana iz objektivnih razloga. Tema jeste podmlađivanje kože iznutra ka spolja. Ono što krasi ovaj laser zapravo jeste njegova tehnološka moć koja je ulivena u njega, a podrazumeva da vi potpuno posle ovog lasera pogledajte. Izađete na ulicu i možete da funkcionišete sasvim normalno. Suzana može potpuno komforno da ode u emisiju i da vodi u život. Koliko traje ove tretmane? 10 minuta sve ukupno, ali pošto radimo samo jednu regiju, nekih 5 minuta.
E, sada uradit ćemo jednu duboku mezoterapiju. Koktel se sastoji od jako puno vitamina, kolagena, elastine, hialurona, peptida. Peptidi su aminokiseline koje imaju kao cilj da promene kožu, da koža bude čvrsta, jaka i moćna. Samo takva koža može da bude, da ne pravi toliko puno bore. Koža bude elastična, jedra i izuzetno moćna. Terapija je bezbolna, stvarno je bezbolna. Suzana boli? Eto. Znači, Suzana što ima jako osjetljivu kožu, plava, znači i osjetljiva dosta, vidi da je terapija, evo, radi se sa nano iglom. Nano iglo, znači su iglice jako male, tanke, svilene igle, koje su tako baš za osjetljive kože. Pacijent posle može da nastavi svoje aktivnosti. Jedinu obavezu, znači što će imati, naredne 3 dana da nema neke teške fizičke aktivnosti i 7 dana da nema saune, sunčanje, solarijume. Ostalo sve apsolutno može da se uradi. Efekat, ono što treba da kažemo, se vidi skoro odmah. Za nedelju dana primetit će kako je koža jedrija, kako je moćnija koža, kako izgleda baš onako fino pomlađeno. Obično bi trebali takvih 3 tretmana da uradimo na mesec, mesec i po dana razmak. Aha. Znači, sada do kraja novembra bi trebali da radimo još jedan tretman, pa do Božića nove godine bi trebali da radimo još jedan tretman. Sljedeći tretman bi bio za 6 meseci ili čak i godinu dana. Sada mi ćemo da radimo mezoniti. Mezoniti su zapravo operativne niti koje se stavljaju na mesta gde je opuštena koža. Na tim mestima gde se nalaze nit, oko nit se pravi jako puno kolagen i elastin i cilje je terapije lifting. Moram da kažemo da to su resorptivne niti, jer puno pacijenata misle da su to neke doživotne niti, da su neke zlatne žice i tako dalje. Ne, mezoniti su niti koji se resorbuju u roku od mesec, mesec i po dana, tako da efekat za to vreme se vidi. Svaki dan je neki boljitak 2-3%. Treba na mesec, mesec i po do 2 da se vidi celokupan efekat. Ako ima potrebe, dodaje se. Niti je jedina terapija. Botoks ima ograničenje. Treba da radite, na primjer, minimum na 4, 6, 5 meseci. Hialuron ima ograničenje. Mora da prođe mesec, 2-3. Niti je jedina terapija u svetu, taj mezoniti, koji mogu da se rade koliko često nema kontraindikacija. Mogu apsolutno svi da rade i mogu da rade koliko često hoće. Naprimer, sada, naprimer, kod Suzane radit ćemo danas 10. Ako ima potrebe za mesec dana, ja mogu da dodam još 10. Ako ima potrebe, ako nije postigao efekat što želimo, možemo da dodamo još 20. Znači, je bez kontraindikacije. Znači, Jano, ja ću da izgledam kao pancirka. Ti ćeš da izgledaš predivno. Neće trebati da ti šeljam poruke. Evo. Brzo i efikasno. Idemo. Polako. Evo, to je to. Evo, kraj. Da li je bolelo? Ne. Eto. Pa zato smo ga malo i oladili, znaš. Da, ali sa druge strane prošao je laser što povećava temperaturu i greje. Prošli su, znači, peptide što povećavaju temperaturu i greju. I pazi, ovo kao treća terapija je bezbolna. Zamisli kad je radimo sami, kako uopšte čovjek ne osjeća apsolutno ništa. Da. Mislim, za pacijente koji žive tako intenzivno kao ti, za pacijente koji putuju, pacijente koji žive u inostranstvu, pacijenti koji nemaju priliku da mogu da dolaze stalno na terapije, znači, mi procenimo uvek profil čoveka koje terapije i naravno gde živi. Ranije, pošto pacijenti nam dolaze iz celog sveta. Hoće što je efikasnije da rade 2-3 terapije, što vremena da se vidi efekat. Evo, gotovo sve. Bravo. Ono što možete da uočite, što je fantastično, nema modreće, nema krvarenje, da. Nema otoke. Jel mogu da se pogledam? Može, stvarno. Gledalo, Aleksandra? Da. Stigne. Inače se kod doktorke Jane sve radi pod potpunom regulativom i zaštitom. Tačno. Kako je prepisano svih mogućih... Ministarstvo zdravlje jeste i kako je prepisano apsolutno
isto to je veoma bitno da kažemo da ono što je bitno kad izaberete doktora, treba da izaberete doktora koji ima iskustvo, onda da izaberete doktora koji uvek ima kao obavezu da vam kaže koji preparate koriste, da li su preparate kako se zovu, jer te vrhunske preparate imaju garanciju i sertifikat, iz kog su porekla. Ono što je veoma bitno i da nekoga prethodno su videli. Znači da neko pouzdan bio na nekom tretmanu. Pa eto, sem crvenila nema ništa. Absolutno. Ali i to će da prođe. Apsolutno. Koliko se sećam, prošli put kad smo to radili, prošlo je za možda 2 sata. Tačno je. Tako, tačno dok dođem kući. Sad ćemo da stavimo jednu lepu masku i sve je gotovo. Da. Da. Nik kao Jana. Veliko. Da, da. Hvala. Hvala.